Pa ne znam šta. Ne mogu te, zovu te hitno da uvijek izađeš. Nemoj da se kupe kocke supe. Ti sam obična supe. Hvala lepo. A šta si stavila? Uzmi si pa kupaš. Šta si stavila? Tvoja bi kompira ja ću ovo. Salamu. Uz reši. Ovi i prelim ja ne znam sam. Šta? A pogledaj. A uzmi ono, ono šira. Može biti. Isto hrana. Ne mora. I to je. This is good. Šta ima li se? Da. Šta ima svega tu? Jaja? I, da, jevo vam hleb. Jelena, što ne jedeš? Hleb sam, još je vruć. Jesi ti sebi sipala? Sebi se vruć. Dok je vruće, dok je vrelo. Jel ima tu posao? Želim krompir uneti u svoje telo. Ma, ovo da gleda. First I will take a little bit. Ja, uzmi ovo, ajde. Ajde, imaš dužu. Čekaj, brate, hoću da ovo. Brate, ne možeš uzeti 50 okrajaka. Kogi okrajaka? Kogi 50 okrajaka, što pričaš? Uzmi 100. A? Jsi probal? Nije slano. Nije, nije. Nije. Slabo. Nisam gledala, sam možda je probao. Nije, nije dobro. A meni dobro. Ti je odlično, samo fali malo soli, znaš. E, pa nisi to da pretaram, zato što ja jako puno volim, a ne znam ja ko ne volim. Ja isto božam kad je mnogo slano. Evo ti. Ovo je tvoje, to je moje sokrajce. Ali baš je mekano, onako lepo. Zato što ima taj preli. Je li za pečen krompir, ceo? Što ima više soleva, pa da. Ćoš! Hvala, bo te. Hvala. Evo, uzmi tanje, da je učinu. Hvala, češ.